Dragana Mirković je proteklog vikenda svojoj publici priredila spektakularni koncert za pamćenje u Crvenki. U sklopu manifestacije Slatki dani, a na njenom koncertu ova manifestacija briljirala i zabeležila rekordnu posetu. Upravo na njenom koncertu ova manifestacija zabeležila je rekordnu posetu. Koncert je trajao nekoliko sati, a Dragana je nizala najveće hitove. Vatromet koji je bljesnuo na kraju uokvirio je celu priču, koja je ostavila sve prisutne bez daha. U toku koncerta Dragana se rasplakala, a onda progovorila o brojnim udarcima koje je doživjela na sceni od početka svoje karijere. Da, mene moja publika vrlo često rasplače zato što uvijek nešto jako urade i u nekom pravom momentu kada, na primjer, nisam očekivala onaj ogromni transparent na kome je pisalo "Jer naša ljubav je pesma i muzika". To je tekst iz pesme koju oni obožavaju i koji je naš neki slogan. U momentu su mi suze krenule i nisam mogla da se suzdržim, a izbjegavam to, jer ne želim da nekome deluje da to izgleda patetično, ali prosto je izbilo iz mene, rekla je Dragana. Nije to stvar ponosa, srećna sam što sam shvatila da bih ih rastužila, da sam prestala da pevam. Samo to što sam ih poslušala, da nastavim da pevam, jednostavno zbog njih i dan danas postojim na sceni. I samo zbog njih ne prestajem da pevam, samo zbog njih. Ti to jako dobro znaš da ne postoji drugi razlog, već samo ta ogromna ljubav i to se vidi na sceni. I vidi se da ja na sceni se dajem i to ne 100%, već ono do koske se dajem. Jer sam srećna što sam pobedila sebe i što ih nisam rastužila, jer sam shvatila da bi bili mnogo tužni da nisam nastavila da se bavim muzikom i stvarno sam presrećna. Zbog naziva manifestacije upitali smo Draganu da li ona se trudi da izbjegava slatkiše i da li je dosljedna dijetama kada odluči da možda izgubi koji kilogram. Iskreno, ja rijetko kada odolevam slatkišima, rijetko kada sam na dijetama. Valjda se to i vidi, ali ja to sebi mogu da dozvolim. Ja sam Dragana Mirković. Šalim se, mene ljudi vole onakvu kakva jesam. Bilo je vrijeme kada sam bila mlađa i kada sam bila mršava, sada to ne moram. Sada je moj glas, moja pojava, moja ljubav, moj kontakt sa publikom i sve to zajedno. A izgled čak i mlađim danima nije mi bio presudan, a kamoli sada. Tako da uživam, ja sam neko ko voli da uživa u svemu, pa i u slatkišima.